zadnje vreme često se priča o ovim trotinetima i to što deca izlaze po ulici i tako dalje, voze. Možda to sve ne bi trebalo tako, šta da kažem, jednostavno pogotovo ne te popne se na trotinet električni i ne čuje se, mali objekat, ne vidiš ga tako lako, pojavi se ni od kuda, bez zvuka, bez velikom brzinom i naravno može da dođe do teških posledica. Ali mi smo generalno, to su deca, mi generalno smo u ozbiljnom problemu i za jedno ozbiljno posmatranje. Ja sam sad stigao lika, prošao pored njega na autoputu koji je sa biciklom, šorcu, majica, opuštena varijanta, kao da se nalazi na nekoj biciklističkoj stazi. On vozi lepo zaustavnom trakom na autoputu. Pritom, nije to onaj sportska bicikla, ne, brate, ono, obična bicikla, majica, šorc, što ne, opuštena varijanta. Tako da su deca još i dobro.